Dobrodošli ljudi, još jedan klip, ja sam Ugafuli i danas ljudi imamo da igramo GeoGuessr. Ova igra ima da nas stavi bilo gde u svetu i mi moramo da provalimo gde smo tako što koristimo kao Google mape. Naprimjer, evo iza nas je onaj Benjamin, tako da smo negde u Londonu i... u Londonu smo ljudi. Ovo je jako zanimljiva igra, tako ljudi, ako vam se svidi obavezno lajkujte ovaj klip i naravno sabujte se na kanal i ajde da krenemo. Znači, evo je naša prva lokacija, nalazimo se negdje, izgleda mi ko Amerika zbog ovih žutih linija, ali sad je fora što mi možemo da se okrećemo okolo i da vidimo otprilike gde smo. Što bliže pogodimo mesto gde se nalazimo ljudi, to ćemo dobiti više poena. Znači ovo neka Severna Amerika, nešto ne mogu da idem napred, šta je ovo? Izgleda mora koristim ove strelice. Da imamo ako možemo nađemo neki znak ili neko ime na kamionu, nešto što će nam otkriti otprilike gde smo. Crosswalk, ovo je 100% neki Amerika, šta ovdje piše? Wagonville Real Estate, ne, tražimo neko ime grada, nešto, da li ima ovdje Westbrook Park Condom, šta je Westbrook? Gde je taj Westbrook? Nemam pojma, negdje u Americi, sigurno ću pogodim, možda negdje na istočnoj obali, tako mi nešto izgleda, ajde da roknemo ovdje pa otprilike da vidimo. Ok, Minnesota, malo sam pogrešio, ali nije toliko loše, brate, pogodio sam da je Amerika. Dalje, ajmo dalje da imamo, šta je ovo, brate, ovo je neko mesto, možda je neki, brate, istočne ove države, nešto kao Rusija i to, ovo izgleda kao Balkan, brate, ovo razdrndano, ovo neko selce ovde, baš slomljeno, da ima tablice od kola, ovo Lada, brate, ja mislim da je ovo Lada, stari, sad će, nestala mi Lada, brate, negde moramo da vidimo ako možemo tablice ili nešto, ali evo je Lada ponovo, brate, gori nas Lada, ja mislim da jeste ovo Lada, čekaj, da, evo ga, na ruskom ovde piše, imamo Bob the Buildera, Kurčko grill nešto, vrate, Kuročka grill nešto, Žemužuna nešto, vrate, neka imena. Znači, ajde bacimo negde u Rusiju, pa da vidimo gde će bude, ajde ovako tu negde da stavimo guess i... sam promašio. Još uvijek nisam dobar u ovoj igri skroz, pošto, kako se zove, ne znam tačno te lokacije gde šta treba, ali evo nam je sljedeća lokacija, mislim da je ovo odmah Amerika, brate, čekaj da vidimo šta piše, Utfart, možda i nije Amerika, brate, ne, nije, nemaju žute trake, Utfart zvuči kao nemačko nešto, čekaj pumpa, možda da vam pomogne, jeste, ovo je kao nešto nemačko, ja mislim. Čekaj da vidimo ako možemo da provalimo još neki znak, negdje ime, tablica, nešto da vidimo, brate. Kako su sve tablice cenzurisane, jeste Evrope. Čekaj, Autobil Centrum, jao, ne vidi se šta tamo piše, brate, mnogo je mutno. Ali ajde da malo prošetamo, da vidimo šta ovdje ima. Da li ovdje ima neka, Svensson Optik, Glason, Kontrasluk, možda i Austrija, ali dobro, ajde, puknućemo Nemačka, ovdje negdje blizu Austrije, da ako je Austrija da nas odvede. Ojoj, nije, brate, kakav je ovo nemački prokleti, brate. Morao sam napravim ceo nov nalog, pošto imam limit od 5 minuta kako mogu, brate, da igram, brate, što je jako glupo. Pre je bilo ovo apsolutno free, ali sad je baš glupo. Imamo novo mesto, Texaco, ovo je Texas, brate, mislim da su ove pumpe Texaco jako popularne i da su one neke fore da unutra ima brda stvari da se kupe. Ovo je kao manja verzija, ali Texaco, brate, bukvalo vrišti Texas, ali nisu žute trake, ali ovi semafori, kako se zove, izgledaju skroz kao Amerika, tako da, pucamo Texas pa šta bude. I pogodili smo i to poprilično dobro, brate. Idemo dalje, pošto imamo jako malo vremena, ne možemo da ostanemo toliko dugo da ono tačno pogodimo. Ovo izgleda kao neko manje naselje. Čekaj da vidimo šta kaže ovaj znak. Uvijek znakovi. Kaufland, to ima po Evropi. Otvarte. Sad, odakle je ovaj Kaufland? Da vidimo, brate, da li možemo da provalimo... ne znam, brate, nemački ni malo. .pl, znači Poljska. Ovo je fora ko znakova što ako imate website, pogledate .pl, znamo da smo u Poljskoj sada. I bukvalno izgledalo je ko malo evropski. Izašli smo iz Amerike, brate, bili smo toliko dugo u Americi. Evo ovi sovjetske, brate, ove ružne zgrade ko što ima po Balkanu. Znači ovo jeste, brate, Poljska 100%. Znači Poland, ne znam gde,
when I came to Poland, my car was stolen. Nije loše, poprilično blizu smo bili, ajmo dalje, da imamo šta imamo ovdje, znači ovo je Amerika, definitivno, sad, samo gdje u Americi, vrate, kad me ovako baci, negdje u Ameriku, znači sve izgleda isto, bukvalno, čekaj da imamo, da li ima nešto što ga može napraviti da izgleda drugačije, da li ima neka pustinja u blizini ili nešto, šta se ovdje desilo, nikome nije jasno, ali ovo je, brate, ono hardcore američko naselje, ono koji crtana i filmova i to, gledam za neke znakove, ovo ko neka pustinja, izgleda da kao jeste, brate, kao nešto, ali ne full pustinja, ali kao jeste nešto, znači, nešto možda, čekaj da pogledamo na mapi, da li možemo da provalimo, brate, imaju oni dosta ove pustinje. Nije Nevada, ne bih rekao da je Nevada, možda Utah, jer Utah ima ili Colorado, brate. Stop, čekaj da imamo znak, da li piše Bluffs, Evi, Jenny's Way, brate, bukvalno zvuči ko NPC mesto. Čekaj da imamo, Commercial Development, KV Group, Bike Lane, ništa, brate, što može nam pomogne, Home Depot, ajde da roknemo, brate, Utah, pa šta bude, brate. I nisam bio toliko daleko, u stvari jeste bilo Nevada, ja sam očekivao da je Nevada malo jača pustinja, ali bio sam tu blizu, ljudi, vidite, provalio sam, idemo dalje, sad 2 minuta, ovo mi izgleda malo više kao Evropa, čekaj da imamo tablice, brate, jeste, čim imamo ovo plavo, znamo da smo negde u Evropi, znači negde na moru, možda je Francuska, sad ćemo da imamo, voze sa dobre strane ulice, to je dobro vidjeti, Demal, znači ovdje ima kao ova zgrade nekako žučka stoje, znamo da je možda je čak i neko ostrvo, čekaj da imamo, fresh fruit, cigarettes, alkohol, piše na engleskom, ima brda zastava, brate, ne bi ovo Francuzi uradili, brate, ne bi ovo Francuzi uradili, brate, ne bi stavili na engleskom. Čekaj, da imamo prodavnicu, brate, sve na engleskom, ne bi ovo moglo da bude, brate, sve na engleskom, voze, sa koje strane voze, čekaj, ima i žutih tablica, to možda jeste neka kolonija, ona španska, brate. Šta je ovo kod Gibraltar, ne znam kako da ga nazovem, brate. Izgleda nekako, nemam pojma, ajmo, reći ćemo Španija, brate. Reći ćemo Španija i stavit ćemo pored Gibraltara, pošto znam da tamo, Rodos, bre, kako ne sve na engleskom. Imam 30 sekundi, da mogu za 30 sekundi da pogodim gde se nalazim, čekaj da imamo. Ovo, brate, ništa ne pomaže, Ambes. Možda je ovo Francuska zbog ovog Daj da roknemo Francusku pa šta bude, imamo još 20 sekundi. Francuska, da li je Francuska? Jeste! Bio sam blizu, nice. Ok, idemo ponovo, znači ovo... Izgleda mi ko istočna Evropa, vrate. Majke mi ova građevina, ovo Balkan stil, čekaj da imamo... Jeste ćirilica, znači tako neka Rusija, možda i Bugarska, ali brate, šta mogu da provalim kod ovoga? Čekaj, možda tablice, nekako Uber, znači imaju Uber, brate, znači možda je Rusija, zato što ono Uber, ne znam da li ima, brate, u Bugarskoj, realno da budem, nema ni kod nas Uber, čekaj da imamo ovamo Lada Niva, brate. Znamo da smo definitivno sad u Rusiji, čekaj, brate, zbog Lade, idemo, brate, negde u Rusiji, ne znam gde, ne mogu da pogodim, brate, sve isto izgleda, dobro, nismo toliko pogrešili, blizu Kazahstana, tu negde, idemo dalje, brate, da ne gubimo vreme, znači, šta je ovo je neka afrička zemlja, brate, odmah sam provalio, ovaj motorista mi pomogao, brate, ali ovo će biti teško pogoditi, brate, čekaj, butik, možda ima negde, brate, neka zastava ili nešto što može da nam otkrije malo više, brate, ovom mestu, čekaj, general, evo na francuskom, izgleda da jest, znači možda neka francuska kolonija, šta bi to mogla bude, brate, neki Alžir, Senegal, možda nisam siguran, čekaj da imamo da li negde piše, Boys Team, nešto, moda, Samb, nemam pojma, ne mogu da provalim još uvijek, brate, Afrika je ogroman kontinent, tako da, nemam pojma, ovo mi sve, brate, izgleda neko čudno, ja mislim da ću da lupim sad negde u Africi, čisto da ne bi gubili vremena, mislim da ću pogrešiti, ali je ovde da bacim negde, pogrešio, Senegal, brate, trebao sam u Senegal, ali bio sam rekao, možda je Senegal, brate, pogrešio sam, ali nema veze, idemo dalje, pošto imamo tako malo vremena po jednom mestu zbog ovog tajmera buđevog, jer mora da platiš, brate, ovo... mi skroz izgleda čudno, izgleda mi kao kuće neke azijske, znači ovo je možda Japan,
Čekaj da imamo, tamo ima Toyota Prius, voze sa pogrešne strane ulice, Japan, brate, ja mislim da jeste Japan, imaju Koreja u stvari i oni u Koreji isto, brate, bio sam poprilično blizu, brate, i u Koreji valjda voze pogrešno, ali vidite, ovo je baš bilo dobro, brate, baš sam ga dobro ubo. Idemo dalje, pošto ne igram po celu igru, igramo po pola nekako igre, čudno je zbog ovog vremena buđavog. Gde se ovo nalazimo? Traka je polužuta, što znači možda Amerika. Vidjeli smo da u Texasu je bilo drugačije. North Branch nešto, brate, nešto. Ne mogu da pročitam baš najbolje. Čekaj, sad bi možda mogao. North Branch Sturgeon River. Gde god je Sturgeon River, brate, čekaj da imamo, znači Amerika 100%, brate, evo ga ovdje. Ovo, čekaj da vidimo, nema nekih planina, neka ravnica je, pošto ne vidimo ništa u daljini, tako da neka šuma ravnica u Americi, gde bi to moglo da vidimo, North Dakota, South Dakota, tu nemaju neke planine izgleda, možda, brate, čak i ovdje Indiana i to, ali ajde stavimo South Dakota pa da vidimo, brate. Uj, ja sam ga i zamašio, brate, dobro, nije toliko daleko. Mislim, South Dakota i Minnesota, tu sam negde bio sam negde tu blizu. Ajmo dalje, imamo još minut i po, da imamo sad, gde se ovo nalazimo, brate, ovo mi izgleda. Čekaj, možda je ponovo Japan, ove školske uniforme, tamo imamo ove znakove, ne znam razliku između kineskog i japanskog, ove mašine, definitivno Japan. Sada imamo, ako možemo da provalimo koji deo Japana, imamo još minut, brate, ajde da stavimo Japan, pa ćemo vidjeti, brate, na brzinu još jedno mesto da ono otkrijemo. Ajmo, ovdje, dobro, Japan jeste bio, nismo pogodili skroz mesto, ali Japan smo pogodili, imamo još minut. Amerika, 100%, brate, sa ovim kućama i sa ovim, brate, mestima, čekaj da imamo, možda i nije, jeste, brate, 100%, ono, koja država još pravi ovako ove kuće i ima, brate, ovaka, ovo, brate, naselja iz snova, brate, gledajte ovo, po 2 kola, ove kamionete, mislim, samo da gledaš i da uživaš, bukvalno, brate, imaju ovo prelepo drveće ovdje postavljeno i sve to, stvarno, Amerikanci imaju prelepa ova, brate, Holly Springs neko mesto, prelepa ova mesta imaju, brate, Amerikanci, ne vidim ni jedne planine neki u blizini, tako da će ovo biti zeznuto pogoditi. Čekaj da vidimo, brate, imamo još 20 sekundi, da li možemo da vidimo neku zastavu možda ili neki znak, kontejneri okolo, brate, kakve kuće, ajde, čekaj, Evropa, Amerika, ovdje, brate, guess, dobro, brate, okej, tu negdje, Missouri, Kentucky, Louisville, da, jeste Kentucky, dobro je. Tu smo negdje bili. I ljudi, ja ću ovdje završim ovaj klip, ja se nadam da vam se svidao, nisam baš najbolji oko ove geografije, ali mi neko uvijek zanimljivo da igram ovu igru. Ako se vama svidao ovaj klip i ako želite možda da snimimo i drugu epizodu, obavezno bacite like i naravno subujte se na kanal, mnogo bi značilo, podelite ovaj klip sa vašim drugarima i napišite mi dole, ljudi, stavite ono ko vremenski, koje vam je bilo najlepše mesto od ovih što smo pogledali danas, pošto me baš zanima, meni su se mnogo svidjeli ova kao naselja, brate, stvarno su prelepa bila, tako da ljudi, hvala vam puno što ste gledali ovaj klip do kraja, a mi se vidimo u sljedećem, do tada, pozić, a vozić.